pre 3 godine napravljen ceo tržni centar, stadion na Voždovcu. Sada je opština potpuno drugačija, lepša, novija, savremenija. To je jedini centar u Srbiji gde postoji klub, sportski klub na krovu. Izuzetno smo ponosni s našim fudbalerima, a u isto vreme, pre mesec dana, otvoren je Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika, Stadion Medika, gde je izuzetna saradnja sa klubom i našim zavodom. Tako da mi kažemo, to je kuća zdravlja i sporta. Ja sam dr. Dragoljub Bracković i već nešto duže od godinu dana brinem o zdravlju igrača fudbalskog kluba Voždovac. Otkako sam došao u klub, trudim se da sa svojim medicinskim timom pružimo adekvatnu medicinsku zaštitu i da se staramo kako o njihovom fizičkom, tako i mentalnom zdravlju. Danas smo odlučili da uradimo neke od laboratorijskih analiza i neke zdravstvene preglede koje nismo radili poslednjih 3 meseca, pa pre redovne januarske kontrole, to je nešto što mi radimo pred početak svakog pripremnog ciklusa, da ponovimo nalaze i da vidimo u kom se stanju oni sada nalaze. Tako da, eto, želimo da iskoristimo ovu mogućnost sjajnu koju imamo i da briga o zdravlju bude sve obuhvatnija. Obzirom da se nalazimo pod istim krovom i da su klinike fudbalski klub jako blizu, briga o zdravlju će biti sve bolja. Mi ćemo se truditi da kada dođe do nekih vanrednih okolnosti, igrači dobiju što adekvatniju negu u što bržem roku i da ona bude što profesionalnija, pa ćemo tako pokazati što veću brigu za njih kao igrače i kao pripadnike naše porodice fudbalske, a sada već i porodice u kojoj se nalazi ova klinika i fudbalski klub.